Karađorđeva šnicla je jedan od najpoznatijih i najpopularnijih recepata na našim prostorima. Njen ukus je zaista nešto izuzetno, a ako ste i vi poželeli da je sami spremite kod kuće po prvi put, detaljno pratite uputstvo u ovom receptu i sigurno nećete pogrešiti. Najbolje bi bilo za Karađorđevu šniclu koristiti svinjski file, međutim ja ga ovog puta nisam našla, tako da sam kupila svinjski but i zaista su mi šnicle ispale odlične, tako da koristimo ono što nam je trenutno na raspolaganju. Uzmite komad mesa veličine vašeg dlana, dakle ne čitave šake, nego veličine dlana, malo deblji komad, ovako kao moj na snimku, i lupkajte ga čekićem od krajeva ka sredini i sve tako u krug dok ne dobijete jedan komad mesa koji je debljine 4 do 5 mm. Šnicla onda bude trostruko veća nego na početku. Dodajte začine, ja sam ovdje koristila so i biber. Začinite šniclu sa obe strane, a onda pokrijte folijom i još malo izlupkajte čekićem da bi svi začini dobro prodrli u meso. Kad ste sve to uradili, vreme je za dodavanje kajmaka. Naravno, idealno je da koristite domaći kajmak iz proverenih izvora, ali ukoliko niste u mogućnosti, meni se odličan pokazao i ovaj kajmak iz Lidla za Karađorđevu šniclu. Njegov ukus, konzistencija su meni zaista odlični za ovaj recept. Dodajte kajmak otprilike 1,5 kašiku na ovu šniclu. Moje šnicle su jako male, vidjet ćete kasnije, ali ja ih prosto tako pripremam. Meni su nekako slađe i ukusnije su mi kad su sitne. Vi naravno možete za veličinu da prilagodite svojim željama. Vrlo je važno da prvo ovako zatvorite ivice, kao ja na snimku, da se ne bi desilo da vam tokom prženja iscuri kajmak i to će vam onda stvarati probleme. Tako da dobro zatvorite šniclu sa svih strana, da nigde ništa ne curi. Vodite računa da ne istanjite šniclu previše kako vam se ne bi stvorile rupice. A onda ovako zarolanu šniclu uvijte u pripijajuću foliju, ovako kao bombonu, i ubacite u frižider na hlađenje minimum sat vremena. Dakle, dok pripremate sve druge šnicle, dok pripremate sos, one će biti u frižideru. Ponovite isti postupak za čitavu količinu mesa i dok se šnicle hlade, vi možete da spremite sos. Za sos će vam trebati nekoliko kiselih krastavčića, ja sam ovdje koristila 3 do 4, njih narendajte na krupnije rende, ja tako volim, naravno vi možete i na sitniji, ali je meni nekako ukus puniji kad su ovako krupniji komadići. To sam sve prebacila u činiju, ja nisam dodavala beli luk, nekako mi je Karađorđeva šnicla bolja sa ovim prelivom bez belog luka, vi ako baš volite, naravno možete dodati. I onda sam dodala nekoliko kašika kisele pavlake ili milerama i malo majoneza. Ovi sastojci su onako proizvoljni, dodajete ih po ukusu i po vašoj želji. Na kraju sam dodala i malo sušenog vlašca, a ako imate svež, naravno to je još bolje, ako nemate, onda će ovaj suvi začin iz kesice jako dobro da posluži i da će odličnu aromu ovom sosu. Preliv ide u frižider, a onda je vreme za prženje. U šerpicu za prženje nalijte oko 500 ml ulja, odnosno toliko da otprilike 2 prsta od dna posude budu pokrivena uljem kako bi veći deo šnicle bio u ulju tokom samog prženja. Uključite ringlu na najjače i pustite da se ulje zagreje. Za to vreme šnicle uvaljajte najpre u brašno, treba će vam nekoliko 5 do 6 kašika brašna recimo za ovu količinu, jedno jaje koje ste viljuškom onako izmutili i prezle. Prvo šnicle valjamo u brašno, onda idu u umućeno jaje, uvek odstranite sav višak i posle jaja idu u prezle. Ja sam sve ovo radila rukama, naravno vi možete nekom hvataljkom, ali nikako ne preporučujem da se ovo radi viljuškom jer je vrlo moguće da se desi da izbušite meso pa će vam onda isturati kajmak, zaprljaće vam se ulje i tu će biti problema. Tako da dobro uvaljajte šnicle u brašno, jaja i prezle i nakon toga su spremne za prženje. Ubacite šnicle u vrelo ulje i smanjite temperaturu ringle. Ja sam recimo sa 3 stepena, što je najjače, smanjila ringlu na 2,5 ili 2 i tako pržim šnicle nekih 7-8 minuta, odnosno dok se ne zarumene lepo sa svih strana. I to je sve. Kad su šnicle gotove, preko dodajte ovaj preliv, možete da dekorišete po izboru. Ja sam samo ovdje ubacila limun, ne volim onu tradicionalnu dekoraciju, prosto mi
nije to taj ukus, ali vi naravno možete kako god volite i to je sve. Ovako izgleda presek, a ukus je zaista nešto izuzetno i morate obavezno da probate sami da ih napravite ako već niste. Naravno, pišite mi vaše utiske i pišite mi ako vi imate neki drugi način pripreme Karađorđeve šnicle i naravno zapratite Kutak ukusa za još dobrih recepata, a mi se vidimo u nekom narednom receptu. Hvala na gledanju i prijatno!